Juče, 2. novembra, bio je praznik velikog gruzijskog starca i podvižnika prepodobnog Gavrijela Urgebadzea. Do sada smo u nekoliko navrata objavljivali njegova proročanstva. Za ovaj klip izdvojili smo nekoliko dušekorisnih anegdota iz njegovog života. Jednog dana, ispričao je jedan čovek, starac me je zamolio da mu donesem pornografski časopis. Ne neke karikature, već pravi, živ kao riba, kako je rekao. Nekoliko dana kasnije otišao sam kod njega, nadajući se da je zaboravio svoj čudan zahtev. Ali nisam imao sreće. Izbacio me napolje rekavši: ako ne poslušaš, bit ćeš strogo kažnjen. Nisam imao izbora. Doneo sam mu časopis. Neki od braće, saznavši za to, počeli su da kritikuju starca. Bio sam uznemiren, smatrajući sebe krivim. A onda sam se setio jednog od svojih grehova bluda, zabeleženog na fotografijama. Ove fotografije su bile u mom sefu sa mojim dokumentima. Istoga dana sam ih pronašao i bio sam zapanjen. Jedna od fotografija je zabeležila tanjir žive ribe na stolu. Odmah sam spalio fotografije, a nekoliko dana kasnije iz nekog razloga moj sef je pretražen. Da su ove fotografije tada otkrivene, bio bih u velikoj nevolji. Dakle, starac, dok me je upozoravao na nevolju, nije se brinuo šta ljudi misle o njemu. Nije se plašio osude i bio je spreman da podnese svaki prekor zarad pomoći bližnjem. Drugi slučaj. Monahinja Paraskeva, keljinica Svetog Gavrila, seća se. Sveštenik je upitao starca: šta je to post? Objasnit ću, odgovorio je starac, podsjećajući ga na njegove grehe koje je počinio od detinjstva. Sveštenik se toliko zastideo da nije mogao, a da ne zaplače. Starac se iznenada razveselio i ponudio mu nešto za jelo. Kako sada mogu da jedem? Tako mi je loše, odgovorio je. To je post. Kada se setiš svojih grehova, pokaj se i više ne misli na hranu, odgovorio je starac. Treći slučaj. Muž i žena su došli kod starca po blagoslov. Žena je bila trudna. Otac Gavrilo je počeo da ih poučava da žive hrišćanskim životom, da se ne razdražuju i da paze na svoj govor, jer će dete sve čuti. Muž je prigovorio: šta govorite, oče Gavrilo? Ne možete čuti razgovor kroz zid, ali dete ga može čuti u utrobi. Dakle, ne verujete mi. Otac Gavrilo reče i okrenuši se majci, glasno upita dete: dete, pitam te, zar ne čuješ reč Božju? Dete se poče tako jako trzati u utrobi da je majka, držeći se za stomak, požurila iz kelije. Sljedeći slučaj. Jednoga dana žena dođe starcu i reče: spasio si me od smrti, dozvoli mi da ti se zahvalim. Ispričala nam je sljedeću priču. Živim blizu groblja, u staroj kući. Jedne noći su mi razbojnici provalili u kuću. Iz straha sam počela da dozivam oca Gavrijela u pomoć. I desilo se čudo. Starac se odmah pojavio i počeo da ih juri palicom. Uplašeni razbojnici su pobegli, izgubili glave, a starac je nestao iznenada kao što se i pojavio. Još jedan slučaj. Otac Gavrilo, koji je bio teško bolestan, jednom je rekao: sada idem u manastir Šavnabada. Mislila sam da se šali. Posle nekog vremena sam pitala: oče, jesi li bio u Šavnabadi? Jesam. Kada sam stigao, ručali su, sve je bilo u redu. Jesi li se video sa njima? Ponovo sam pitala. Ne, odakle? Da su me vidjeli, bili bi iznenađeni, a ja nisam hteo da im se pokažem. A šta je radio otac Šio? Pitala sam. Brojao je ljude, odgovorio je starac.
Nekoliko dana kasnije arhimandrit Šio, iguman manastira Šamabada, došao je da vidi oca Gavrila. Pitala sam ga, da li vas ima mnogo u manastiru? Ne znam, neki dolaze, drugi odlaze, obično ih brojim tokom obroka. Otac Gavrilo me je značajno pogledao i osmehnuo se. Bila sam zapanjena. Starac je voleo operu da iši. Išao je u operu. Posebno je voleo scenu gde patrijarh blagosilja narod. Iako je ulogu patrijarha igrao glumac i predstava je bila u toku, otac Gavrilo je uvek ustajao kada bi se pojavio. Jednoga dana glumac se zbunio i predstava je privremeno obustavljena. Otac Gavrilo, iskoristivši zbunjenost, popeo se na scenu i počeo da propoveda o Hristu. Starac Gavrilo nam je dao i primer iz svog života vezan za greh osuđivanja. Jedan sveštenik koji je bio opsednut pijanstvom, bio je osuđen u oltaru i ja sam ga osudio u prisustvu patrijarha, želeći da pokažem svoju besprekornost, iako nisam poznavao ovog sveštenika. Uvek smo imali vino kod kuće. Hteo sam da popijem. Nakon što sam popio čašu, otišao sam u Sionsku sabornu crkvu. Kada sam ušao u oltar, osetio sam kako me opijeno savladava. Spotakao sam se i zamalo nisam pao. Patrijarh je uspeo da me zadrži, iako niko nije izgledao kao da je primetio, ali sam jasno shvatio da sam naučio lekciju. Po onome kako sudite, bit ćete osuđeni. Kada sudite nekome, znajte, sudite samome Bogu. Nekoliko dana pre svog upokojenja, starac Gavrilo je govorio: smrt stoji tamo u uglu i čeka me. Ostavljam vas da se molite za vas. Moram da prinesem vašu molitvu Gospodu. 2 nedelje pre smrti dobio je ikonu nerukotvorenog spasitelja sa trnovim vencem. Rekao sam mu da se, kada je dobio ikonu Presvete Bogorodice, osjećao bolje i da će sada biti potpuno isceljen. Odmahnuo je glavom i rekao: da spasitelj nije imao trnov venac na glavi, ja bih se oporavio. Ali ova ikona sa trnovim vencem znači da mi je suđeno da umrem u mukama. Na ikoni su spasiteljeve oči bile zatvorene. Posle nekog vremena otvorile su se. Rekao sam ocu Gavrilu o tome. On je odgovorio: saznaćete za moju smrt 3 dana unapred. Zaista, 3 dana pre njegove smrti odslužio sam moleban Presvetoj Bogorodici, moleći se za starčev oporavak. Te noći sam imao viđenje. Presveta Bogorodica je rekla da će doći za 3 dana i potpuno isceliti starca. Kada sam rekao ocu Gavrilu o svojem viđenju, on me je zamolio da ostanem budan celu noć i razgovaram sa njim. Trudio sam se koliko sam mogao, ali nisam mogao da izdržim i zaspao sam. Kada sam se probudio, video sam da je otac Gavrilo budan. Ali obećao si da nećeš zaspati, rekao mi je. Postideo sam se. U 4 sata ujutru pozvao je slabim glasom: majko, majko, sestro, sestro. Prišao sam. Suze su mu lile iz očiju. Kleknuo sam pred njim. Blagoslovio me, osenio znakom krsta, s ljubavlju pogledao po keliji i počeo da se moli, ne skidajući pogled sa ikone Svetog Nikolaja Čudotvorca. Osjećao sam se kao da je kelija nevidljivo ispunjena anđelima. Uveče su stigli vladike Danilo i Mihajlo i pročitali molitvu za ishod duše. Starac Gavrilo, pogledajući u sve nas sa tirljivim osmehom, mirno je predao dušu Gospodu. Zadivljujuće je to što njegova smrt nije ostavila težinu u mojoj duši. Osjetio sam lakoću, ljubav i blaženstvo, ne strah od smrti, već radost Božića i vaskrsenja.